Dragi zadrugari, drago mi je da sam vas sve upoznao i da sam proveo dve nedelje sa vama. Nadam se da sam ostavio lep utisak. Držite se, ljubio Jovan. Za gazdu pozdravljam Baleta Čolaka! Idemo! Idemo, sine! Jo, ludilo! Niko nije obrazo. Ne znamo, piše, pa nisam ja dopisao. Idemo, sine! Hotel! Idemo! Kralj je mrtav, živeo kralj! Kralj je mrtav, živeo kralj! Mora doći. Ja na ovu temu, kad je on ušao i on je rekao da bi voleo da ja budem gazda, ako Anđelo neće, tako da ja sam očekivao da ću možda biti. Pa nije meni pitao, zna da neće. Kralj je mrtav, živeo kralj!